Akciju edukovanja đaka prvaka osnovnim pravilima ponašanja u saobraćaju, koje ima za cilj da poboljša bezbednost mališana na ulicama, kao jedan od svojih prioriteta podržala je opština Vračar. Gradska opština Vračar i Agencija za bezbednost u saobraćaju evo po šestu godinu organizuje za prvake školu, da kažem školicu, kako i šta u toku saobraćaja da obrate pažnju, koji znakovi su bitni od kuće do škole i od škole do kuće. Predsednik opštine Vračar Milan Nedeljković razgovarao je sa decom i uručio im svojevrsan bukvar o saobraćaju Pažljivkova pravila. Pažljivko, glavni junak knjige, je dečak koji poznaje i poštuje saobraćajne propise i njegov cilj je da posluži deci kao primer. Kampanja Pažljivko je nama jako bitna i svim školama ovde šest koje imamo na gradskoj opštini Vračar. Bezbednost je jako bitna. Evo, ja sam roditelj jednog deteta i meni je vrlo bitno kako će da dođe do škole, da pešački prelaz kako treba prođe, semafore da prođe. To je nešto što svako od roditelja u duši kad mu dete ide malo je zabrinut, ali ova kampanja Pažljivko je baš usmerena u tom pravcu i ja se zahvaljujem i Agenciji za bezbednost i svim ljudima i saobraćajne policije što su smislili ovako lepu kampanju i akciju. U knjizi Pažljivkova pravila u saobraćaju obrađene su teme vezane za pešačenje, prelazak ulice, igru, vožnju bicikla, prelazak preko pruge. Naš najvažniji zadatak je da učinimo sve kako bi deca bila bezbedna, zaključuje Nedeljković.